Evo, mi smo od juče ujutru u stalnom dežurstvu. Naši ljudi iz direkcije, na čelu sa direktorom direkcije i naš štab, su u neprekidnom kontaktu i mogu da kažem da je stanje zadovoljavajuće. Svi naši putni pravci i magistralni, regionalni i lokalni putevi su prohodni. Mesne zajednice su organizovali da čiste svoja naselja, odnosno te svoje uličice po naseljima. Tako da jutros onu informaciju koju imamo je da je sve prohodno, da nemamo zavijanih puteva i da su sva deca došla u školu, da nemamo zdravstvenih problema na terenu i dogovoreno je jutros da stalno dežurstvo bude 24 sata neprekidno, dežurni telefoni, to je dato obaveštenje preko medija i naravno saradnja sa mesnim zajednicama, sa predsjednicima mesnim zajednicama, šefovima mesne kancelarije je neprekidna. Nadamo se da ćemo uspešno da prevaziđemo moje probleme tokom ove nedelje, jer već za narednu nedelju se javlja da će da bude bolje vreme. Ako gledamo da smo imali prošlu godinu koja je bila izuzetno teška, mislim da ćemo i ove godine uspešno da, kažem, prevaziđemo sve ono što nas očekuje.